I predstava, i diskusija, i dokument, i svedok problema, ali i tragač za uzrokom suicida među adolescentima. Vesti o tome često su u medijima, na društvenim mrežama apeluje se za bilo kakvu informaciju o nestalim tinejdžerima, a ishod je, nažalost, neretko najgori. Potraga za odgovorima na pitanja kome i zašto se ovo dešava u predstavi Pirotskog pozorišta Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. I ono što je nama zapravo bio najveći utisak u svemu tome, lako je kada ti možeš odrediti nekako najodgovornijeg u svemu tome. Ima dosta slučajeva kad je okidač, razvod roditelja, nasilje, ali ima mnogo slučajeva kada ni nakon 20 godina porodice ne znaju zašto se to desilo, kad ne mogu naći nikakav odgovor, nikakav trigger, ne mogu naći ništa disfunkcionalno u svojoj porodici da bi znali šta je to kliknulo detetu. Tako da smo mi nekako hteli napraviti predstavu o tome a šta je s ovim slučajima kada odgovora nema i kada je sve delovalo da se to ne može desiti, a ipak se desi porodicama. Dakle, da damo poruku da se to može desiti svakoj porodici i da ne mora nužno to biti problematična porodica s problemima nasilja u porodici, nego da to može svaka porodica biti. Komad je autorski projekat Lazića i dramaturškinje Milene Depolo, ali i glumaca. Osim studije slučaja, analize vesti, komentara na internetu, izveštaja, u tekstu i lični stavovi onih koji su na sceni obično u tuđoj koži. Ono što mogu da vam kažem da je sigurno jedna polovina teksta, to jest sve one stvari koje mi kao glumci sa našim imenima iznosimo, su stavovi, naši stavovi, naše rečenice koje su prosto izašle iz nas na svaku od ovih tema koje je Patrik zadavao u ovoj jednoj zadatoj temi. Dobro je da se govori o tome, dobro je da će večeras publika, nadam se, se malo bar zapitati i malo bar prosvestiti negde i, kao što kažem, na početku predstave zagrliti svoje dete posle predstave i pozovete dragu osobu, da malo budemo bliski, da se malo više upoznamo, jer se ne poznajemo, zapravo smo negde stranci, svako svakome, zato što smo površni, zato što negde svako gleda sebe i to se kaže kroz ovu našu predstavu. Ali nadam se da smo poslali dobru poruku i da će nam biti svima bolje i da će nam deca biti dobro i da ćemo svi izaći iz ovoga kao pobednici. O problemu opominje i zdravstvena statistika prema kojoj se za nekih 90 minuta u svetu ubije 9 tinejdžera. Društveno angažovani komadi nisu nepoznanica pozorišnim poslenicima u Pirotu. Pozorište stvarno ne može biti nešto što služi samo da se čovek nasmeje, mislim da moramo skrenuti pažnju i negde generalno ja želim da verujem da ako jedan mladi život bar razmisli o tome što želi da učini, o tim svim stvarima koje mu padaju na pamet, mislim da smo mi ispunili zadatak. Ovom premijerom počela je 78. sezona Narodnog pozorišta Pirot. Prva repriza predstave biće krajem oktobra.